Ovako je svakog radnog dana u prepodnevnim časovima u učeničkom domu. Neko je u školi, neko uči, a poneko se i odmara. Nastavi uživo, svi su se obradovali. Mnogo je lakše zato što ipak smo tu na svim časovima i možemo da prisustvujemo svim lekcijama, tako da ne zaostajemo za drugom grupom. Meni je lakše da naučim dok sam u školi, dok slušam na časovima, tada više zapamtim nego kad moram da čitam nešto. Dosta naših učenika dolazi iz sredina koje su ruralne, pa nema sad u potpunosti adekvatan pristup savremenim tehnologijama, što im je i tekako otežavalo sam proces učenja i usvajanja novih nastavnih sadržaja. Ove školske godine ipak situacija je dosta drugačija, lakša. Dara želi da bude lekara, Nebojša mašinovođa. Svi se međusobno pomažu, a podršku u ostvarivanju njihovih želja im pružaju i vaspitači doma. U domu uvek ima nekog koja je tvoja škola, tvoj smer, tako da to je prednost doma, jer uvek mogu da nađem neko da mi pomogne, objasni. Oni i ovaj grupno uče, tako da šta god je negde u domenu, ajde da kažemo, znači i vaspitnog rada, ove vaspitači su im na raspolaganju 24 sate. Da bi tako i ostalo, preduzimaju sve protivepidemijske mere kako bi zaštitili i učenike i vaspitače. Kad se vrati u škole, ovo je njihov dom i oni moraju da imaju ovde uslove i sami da vode računa i mi stalno da im skrećemo pažnju da ti epidemiološki uslovi moraju da budu nešto što njima određuje ove ostale aktivnosti, bez obzira da li je to boravak u sobama, da li je to ishrana, da li je to učenje ili neke druge aktivnosti. I pored pandemije, od svojih planova ne odustaju. Započeli smo prve korake u osnivanju zdravstvene stanice, nadam se da ćemo to uspeti da izvedemo tako da deca ovde mogu da imaju kvalitetne medicinske usluge. U ovom domu je 300 učenika iz cele Srbije. Oni pohađaju 30 srednjih škola u Beogradu. U ovom trenutku nemaju zaraženih đaka.